McDonald's. Sad ću tako lepo jesti kola, pomfrit. A ovdje? Čekaj da, gdje je burger? Hoćete li ga pripremiti? Naravno, sestro, to je lako. Uzimam lepinju, dodajem kečap, zatim sen, stavljam salatu, paradajz, sir, mnogo sira. A odozgo stavljam ogromnu pljeskavicu i lepinju. Došla mi ideja. Napravit ću rupu u centru. Tako je. Sada uzimam tiganj, a na njemu topim sir. Mešam i dobio sam tečni sir. Njega ću sipati u burger. Da, u ovu rupu. Kako lepo izgleda. Cool. Bako, šta si ti smislila, jeli? A ja ću imati zdrav burger. Umjesto lepinja kupus. Ređam paradajz, zatim papriku, šargarepu, krastavac i luk. Odozgo stavljam listovi salate i pokrivam sve kupusom. A na kupus ću poređati kukuruz. Burger za malu Sofi je spreman. Super! Šta je smislio šef? Ja sastavljam burger tortu. Na koru ću stisnuti krem, razmazati. Tako je. Dalje uzimam ringlu. Da. I testo za plačinke. Testom crtam sve sastojke za burger. Listovi salate, paradajz i sir. Sada sastavljam burger. Salata, paradajz i sir, odozgo čokoladna kora i dodajem crveni sos. Da, kako lepo curi. Ostalo pokriti sve korom lepinjom. Moj slatki burger je već spreman. Cool. Sofi, probaj. Wow, napravili ste tako ogromne burgere. Šta je ovo? Kupus? Izgleda čudno. Dobro, probat ću. Povrće, fuj, kako odvratno. Ne, a šta je ovdje? Sad ću da isečem i da pogledam. Wow! Koliko sira! Neverovatno! Sviđa mi se! Jedva čekam da probam. Da! Ovo je jako ukusno! Okej, došlo je vreme za ovaj ogromni burger. Sad ću odseći komad. Čekajte! Pa to je cijela torta! Kako je super! Ukus je nevjerovatan. Ovo je predobro. Čekajte, li ko će pobediti? Ne mogu da izaberem. Dobro, i Quentin i šef su pobedili. To, pobedio sam. I ja. Zadatak je da mi ispečete tortu. Ovakvu, jel može? Da, sve je jasno. A ja već počinjam. Prvo ću probati ovaj fil. Odličan je. Znači mogu početi da mažem kore. Super, zatim ću sve rasporediti lopaticom. I ponavljam isto sa svakim slojem. Odlično, zatim ću premazati tortu sa strana i eto, savršeno ravna torta. Zatim sljedeći korak, treba preseći tortu na pola. Zatim ću okrenuti polovine ovako i dodati plavi fil. Kako slatko! Pogledajte! Ispao je leptir. Super! Da, znam. Gledajte! Ovo je magija. Bravo. Sada treba sve lepo spakovati. U kutiju ću staviti ovakve leptire. To će biti kutija sa iznenađenjem. I zatvaram poklopcem. Ja sam završila. Sad ste vi na redu. Da, ja sam spreman. Imam cijelu činiju sa čokoladom. Da, pogledajte kako lepo curi. Preliću čokoladom svu tortu. Biće jako ukusna. Dodat ću malo zelene boje. I gledajte, jel vas to podsjeća na nešto? Da, to će biti pravi čokoladni vulkan.
a dole ću napraviti jezero. Sada najzanimljivije. Moj vulkan će biti aktivan. Sad ću uzeti potrebne sastojke, pomešati ih i sipati unutra. Aha, dodat ću još ovo. Da. Izgleda da sam uspela. Pazite, nemojte to ponavljati kod kuće. O da, krenula je reakcija. Svaka mi čast. O, bravo, unuče. O, šta se dešava? Dok se vi tamo igrate, ja sam skoro završila svoje remek delo. Ostaje mi samo da ukrasim tortu. Da, to će biti velika livada sa jednorozima. Kako slatko. Dodat ću što više zelene boje. I spašće jako lepo. Da, ja sam zadovoljna, ali to još nije sve. Stavila sam providni kalup, a unutra ću sipati plavu glazuru, a zatim dodati malo žutih šljokica. Tako će biti još lepše. Prijatno. Jao, gde je sve nastalo? Wow, sve je tako lijepo. Oho, kakva velika torta. Sad ću skinuti ovaj kalup. Oho, ovo liči na vodopad. Neverovatno. Jedva čekam da probam ovu tortu. To je divno. Torta se topi ustima. Super. Idemo dalje. Wow, kakva lepa kutija. Oho, ovo su pravi leptirići. A kakav je ukus? Sad ću da probam. Da, to je mnogo ukusno. Ne mogu da verujem. Aha, to je pravi aktivan vulkan. On još i eruptira. Moram ga odmah probati. Ukusno, ali je baš nezgodno jesti ovu tortu. Odlučila sam, ova torta je pobedila. Da, jer sam ja pravi majstor. Ovog puta hoću da mi napravite pastu. Ovako, hajde, čekam vaše ideje. Naravno, gospođice Jess. Napravit ću najlepšu pastu na svijetu. Treba mi puno sira. Dakle, izvadit ću sredinu. Odlično. A sad ću istopiti sir unutra. Gledajte kako lijepo curi. Odlično, dovoljno. A sada stavljam unutra špagete. I mešam sve. Odlično. Neverovatno. Ali to još nije sve. Preko stavljam paradajz sos. I čufte. Da, i ostalo je sve ukrasiti ruzmarinom. Gotovo. A ja ću napraviti pastu sama. Da, koristit ću slamčice. Bako, jeste li vidjeli ovo? Gledajte, to nije teško. Sad ću vam sve ispričati. Prvo uzimam žele sa ukusom žvake i sipam ga u svaku slamčicu. Kad se žele stegne, dovoljno izvući ga iz slamčice. Eto, dobili smo žele pastu. Preliću je sosom od jagode i dodati lepe roze konfete u obliku srca. Šta može biti slađe? O, je li to stvarno žele? Izgleda zanimljivo. Dobro, sad ću ga iskoristiti za svoju pastu. Sipat ću sve u vruću vodu. Uspelo je. Moja pasta je postala roze. Napravila sam još žutu, zelenu i plavu. I splela čebe od toga. Jess imala bubu. Tačno. Mogu da ga iskoristim za jelo. Da, neka moje ukusno čebe pokrije ukusnog labubua. Sjajno, kod mene je sve gotovo. Jess, probaj. Stvarno ste ovo napravili za mene? Ovo je pasta u siru. Jedva čekam da probam. Divno. Obožavam sir. To je tako ukusno. Da, svaka čast. I čufta je super. Ok, idemo dalje. Ovo je sigurno nešto slatko. Sad ću da probam. To su žele špagete. Tako su neobične. Svidalo mi se. Ovo je slatko čebe.
Probat ću ga. Tako ukusno. Mnogo mi se sviđa. Opa, i Labubu je tu. Da li je ukusan? Jeste, od čokolade. Super, odlučila sam. Pobedila je baka. O, tako mi je drago. Hvala, unuko. Znate šta? Imam idejicu. Pripremite ukusan sendvič. To je lako. Ja ću da počnem. Prvo mi treba hleb. Stavit ću ga unutra, dodati sir, još jedan hleb i zatvaram. Sudeći po mirisu, sve spremno. Da, znao sam. Stavljam sendvič na tanjir, a preko stavljam piletinu. Dodat ću malo sirnog sosa, u stvari malo više. Posle dodajem sir, paradajz, salatu i obavezno kečap. Da, tako je. Mogu da zatvorim. To je to. Ispalo je ekstra. O, to je bilo super, šefe. A sada gledajte ovamo. A ja ću iseći lubenicu. O, kako je sočna. I miris je super. Jo, baš mi se jede. Dođi ovamo. Uključujem režim zbera. Da, ovo je baš ukusno. Ješću sve do kraja. Šta se to dešava? Ćao. Kuc, jesi li u redu? Da, sve je u redu, bako. Ali ne mogu da skinem koru sa glave. Pomozi mi, molim te. Šta da radim? Tačno. Dođi ovamo. Eto, je li sada bolje? Da, super. Sada sve vidim. Nema na čemu. A ja ću nastaviti. I seći ću kocku na pola. Tako je. Stavit ću mozzarelu, paradajz. Zatim španać i malo lepog sosa. To je to. Zatvaram naš sendvič. Divno. Kakav užas. Gledajte ovamo, ja ću napraviti slatki sendvič. Već sam spremila dosta, baš je vruć. Preko ću namazati tečni marshmallow. Cool! Ali baš nije sve. Uzet ću džem i kikiriki puter. Neću da biram. Stavit ću sve zajedno. Da, a sada treba sve razmazati. Moj sendvič je spreman. Eto. Wow! Sve izgleda super. Probat ću prvo ovaj sendvič u sredini. Izgleda čudno. Ok, kakav je ukus? Znate, to je čudno. Bolje da probam ovaj sendvič. On izgleda klasično. Koliko sira, neverovatno. Da, ovo je zaista ukusno. Takav sendvič mi se više sviđa. Like. I ostao je poslednji. Neverovatno. To je predivno. Imamo pobednika. Čestitam. Šta? Pobedila sam. Bravo, dete. Dakle. A sad mi se jedu lepe špagete. Jel može? Da, čekajte ili ne. Napravit ću to. Dozvolite mi. Prvo treba razvaljati testo. Eto. Sad ću iseći sredinu. Pažljivo. Da, tako je. A ovo mi više ne treba. Gledajte šta imam. To je specijalni nož za picu. Pažljivo ću iseći testo na kvadratiće. Da. A sad mi treba sir. Narendat ću ga u činiju. Da, super. A još će mi trebati kremasti sir. Uzet ću ga i promešati sa sirom.
Zatim dodajem ukusne začine. A zatim sve dobro mutim. O da, ispalo je takvo lepo punjenje. Sada malo magije. Dodajem krem na testo. A zatim uvijam sve to. O da, gledajte kakve slatke bombonice. Izgledaju cool. Ubacit ću ih u ključalu vodu. I ostalo je sad čekati da se skuvaju. To je to. Dodajem najbolji kečap. A zatim sirni sos. To je to, uspela sam. Kako vam se sviđa? Pa, onako. Bravo, bravo. Na mene red. Sad ću vam pokazati kako treba spremati pastu. Dakle, sipala sam testeni nukle. Odlično. Nije loše. Šta planira da uradi, ne razumem. Sad ćete sve vidjeti. Uzimam paradajz pastu i dodajem preko makarona. Odlično, pažljivo ću sve razmazati. Super! Da, uspjela sam. I naravno nigde bez sira. Sir vole svi, a narendat ću ga odozgo. A sada... bacam to. Jao! Pazi! Dobar pogodak, svaka mi čast. Hej, šta ti je? Ništa, u redu sam. Eto, sve je gotovo. Miris je najbolji. O, nevjerovatno. A šta je kod mene? O, imam ideju. Treba malo da isprži meso. O, da, tako je. Šta sam uradio? O, ne! Treba brže ugasiti baku. Zak, jesi nešto hteo? Ne, ništa, bako. Dobro je. Stavljam komadić, dodajem oči i to je to. Prijatno. Wow, kako je sve cool! Hoću da probam prvo ovo jelo. Ukus je baš neobičan. Sviđa mi se. Nikad nisam jela tako nešto. Sviđa mi se. Okej, prvo jelo sam pojela, idemo dalje. Ovo jelo izgleda zanimljivo. Hoću da ga što pre probam. Ješću rukama, baš me briga. Jao, i to je jako ukusno. Svaka vam čast. Zavidalo mi se. Ostalo je posljednje jelo. Čekajte, šta je to tako odvratno? Fuj. Šta da izaberem? Rešeno, ovo je pobednik. Jeste čuli, ja sam najbolja. Da. A sad sam smislila jelo u obliku medveda. Hajde, čekam vaše varijante. Odlična ideja. Ja već znam šta da radim. Imam savršeno testo. Sama sam ga umesila. Izvini, Dustine, ali tebi neću da dam. Podelila sam testo na 3 komada i stavila sve u rernu. Gotovo. Eto, ispale su divne lepinje. Sad ću ih iseći. Dustine, skloni se. Okej, nastavit ću. Treba pažljivo iseći sredinu. A unutra sipati fil. Evo ga. Divno. Zatim ću dodati ukrase u obliku medvedića. Preslatko. Ispale su lepinje sa filom. Dustin, neću ti dati svoju lepinju. Uzmi testo i pravi ih sam. Dobro, sad ću da probam. Prvo treba razvući testo. Da, tako je. Sad ću s pomoć kalupa napraviti medvediće. Da, super. Zašto koristiti rernu ako mogu za par sekundi spremiti sve živom vatrom? Dustine, jesi li lud? To nije bezbedno. Daj ovamo svoje keksiće. Ja ću sama da ih stavim u rernu. Eto, par minuta i sve je gotovo. I ništa nije izgorelo. Izvoli. Hvala, bako. Dakle, sad ću dodati ukrase. Lepe mašnice.
Šta se dešava? Ne brini, sad ću da pokažem. Gledaj kako se tvoj medved pretvorio u pandu. Ja ću da ga uzmem. Ćao, ćao. On mi je potreban za ukrašavanje torte. Dodat ću više pandi. I još više bambusa. O, da. To je još jedno remek-delo. Ja sam genije. Svaka mi čast. O, Vanessa, mila, a mi smo završili. Probaj, draga. Wow, jeste li vi napravili sve ovo za mene? Od čega da počnem? Hoću da probam ove keksiće u obliku medvedića. Izgledaju preslatko. I ukus je dobar. A šta je ovdje? Opa, neke lepinjice. Izgledaju cool. O, hvala bako, to je bilo super. I posljednje jelo je torta. O, izgleda neverovatno. I ukus je predobar. Čekajte li, ko je pobedio, moram razmisliti. I to je Baka. O, to, konačno je pobjeda moja. Hvala, unuko. A već završavam crtež. Gotovo, ovog puta želim sladoled. Jel može? Super, hajde da saznamo u kojem obliku će svako napraviti sladoled. Dakle, šta će ispasti? O, super, hajde da počnemo. Dakle, treba mi kokos. Sečem. Jao, nož se savio. Kokos je netaknut. Dobro, probat ću da ga razbijem. Hajde. Okej, koristit ću sve moguće alate. O ne, ništa ne pomaže. Kokos nema ni jednu pukotinu. Kako da ga pobedim? Šta da radim? Ja znam, mila, daj mi svoj kokos. Sad će biti jedan specijalan udarac Bake. Gotovo. Uzmi, draga. O, bako, uspela si. Hvala. Okej, uzimam sladoled. Tako je lep. I stavljam par kuglica direktno u kokos. O, da, divno. Zatim ću sve ukrasiti. Dodajem oči, nos i uši. I šapice. O, preslatko. Draga, svaka čast. Dakle, meni treba čokolada. Ne, to je za tvoju sestru. Lomim sve u činilu i topim čokoladu. Dok se čokolada topi, treba stalno mešati sve kašikom. Tako je. Kada čokolada postane tečna, treba je sipati u čašu. I rasporedit ću čokoladu po čaši. Tako je. Sada unutra sipam šlag i ubacujem štapić. A još sam napravila poklopac od čokolade. Eto, sada vadim svoj sladoled i dodajem detalje. Cappuccino Assassino je spreman. A Jennifer, kako ti se sviđa? O, bako, ti si napravila veoma cool sladoled. A šta je smislio šef? Ja sam napravio sladoled u naranđi. Tako je dobar. Mija će biti oduševljena. Hajde da sve brže pokažemo Miji. Prijatno. Wow, napravili ste divne sladolede. Ali ja želim da počnem sa ovim slatkim u kokosu. Sad ću ga probati. O, izgleda tako ukusno. Da. Okej, šta dalje? O, kakvi jaki momci. Okej, sad ću probati sladoled od pomoranđe. Da, to je lepo. A sad je red na sladoled u obliku Cappuccino Assassina. Ups, pao je, ali nema veze, probat ću. O, to je prelepo. Nisam očekivala. A Baka je pobedila 100%. O, da, moja prva pobjeda. Tako sam srećna. Šefe, nemojte biti tu.